Tema ovogodišnjeg svetskog dana zaštite životne sredine je povezivanje ljudi sa prirodom, a zemlja domaćin je Kanada u kojoj će biti održana centralna proslava. U Srbiji je organizovana regionalna konferencija životna sredina ka Evropi, saopštili su ranije ambasadori održivog razvoja i zaštite životne sredine. Tema skupa je obrazovanje o klimatskim promenama za održivi razvoj, a predstavnici prosvetnih i drugih institucija, organizacija i pojedinci predstavit će svoja istraživanja i gledišta. Zaštita životne sredine zajednička je odgovornost i države i kompanije i pojedinaca, izjavila je direktorka Svetske organizacije za prirodu u Srbiji Duška Dimović povodom Svetskog dana zaštite životne okoline koji se obeležava danas. Dimović je za Radio Televiziju Srbije rekla da je pitanje zaštite životne sredine mnogo šire od pitanja otpada i podrazumeva i kvalitet vode i vazduha, zaštitu prirode, upravljanje hemikalijama. Nadležni upozoravaju da često zaboravljamo da kao građani Srbije po Ustavu imamo pravo na zdravu životnu sredinu i da je situacija u vezi sa zaštitom životne sredine u Srbiji zabrinjavajuća. Govoreći o svesti građana o zaštiti životne sredine, Duška Dimović je rekla da kod građana svest o tome proradi i oni reaguju kada se desi neki incident u životnoj sredini. Ona navodi da je veliki problem u čitavoj Vojvodini trovanje zaštićenih vrsta zbog neadekvatnog korišćenja pesticida i preterenog korišćenja i upozorava da prekomerno korišćenje pesticida završi i na našim tanjirima. Povodom poglavlja 27 u pregovorima sa Evropskom unijom koje se odnosi na životnu sredinu i klimatske promene i prenošenje zakonodavstva Evropske unije u domaće propise, Dimić kaže da se paralelno sa tim radi i na sprovođenju već postojećih zakona. Navodi i da postoji neki zakoni koji su dobri, ali da je problem što se oni ne sprovode na odgovarajući način. Kaže i da bogate države mogu sebi da priušte zaštitu životne sredine i upravo su bogate zato što čuvaju svoje resurse i mudro njima upravljaju, a procenat reciklaže komunalnog otpada u tim državama je visok, ide čak i do 100%, dok je u Srbiji taj procenat nizak. Od 1972. godine 5. jun je dan u kojem se pažnja Ujedinjenih nacija, vlada, država i našire javnosti usmerava na goruća pitanja zaštite životne sredine i potrebu njihovog kontinuiranog rešavanja. 5. jun, Svetski dan zaštite životne sredine, obeležava se danas širom sveta pod sloganom Ja sam sa prirodom. I ovde u Aranđelovcu pod pokroviteljstvom opštine i u saglasnost nadležne komisije organizovana je akcija za čistiju opštinu i gradsko naselje Aranđelovac. Profesor dr. Prvoslav Jovanović je predsjednik radnog tela za sprovođenje ove akcije i on se obratio okupljenima. Ja imam evo zadovoljstvo i čast da ispred komisije, odgovarajuće komisije opštine, ona se u narodu zove ekološka komisija, i naravno ispred menadžmenta opštine Aranđelovac od strane, odnosno od predsjednika opštine Bojana Radovića, preko predsjednika skupštine Milanov Dese i ostalih, naravno, jel, načelnika i ostalih struktura. Mi smo naime se dogovorili da akcija se zove Očistim opštinu Aranđelovac i gradsko naselje Aranđelovac. Među učesnicima su i administrativni radnici, predstavnici svih osnovnih i srednjih škola, deca koje učestvuju u čišćenju 6 lokacija u gradu. Danas će biti aktivno i u mesnim zajednicama. Tu su i udruženja penzionera, brigadiri i mnogi koji osjećaju potrebu da na ovaj dan učestvuju u ovoj akciji. Tu su naravno i najmlađi iz vrtića Duga. Sve njih pozdravio je predsjednik opštine Bojan Radović. Još davne 72. godine, znači od 5. do 16. juna, održana je ta prva konferencija u Stokholmu, pitanje vezano za zaštitu životne sredine. I tada je na toj konferenciji trebalo da se obrati, znači, celoj javnosti i planeti koliko je veliki problem kad je u pitanju očuvanje zaštite životne sredine. U našem maloj gradu, našoj opštini, lokalnoj samoupravi, mi to možemo da uradimo na dva načina. Sa jedne strane, svakako da je tu
velika obaveza i uloga lokalne samouprave da se pozabavi uređenim odnošenjem smeća, kako u gradu, tako i u selu, i to će biti prioritet u nekom narednom periodu, rešavanjem problema otpadnih voda i rešavanje problema naše deponije koja ima ograničene resurse. Ali ono što je najvažnije, sve to ne možemo da uradimo bez vas, zajedno. Znači, podizanje nivoa svesti od naših najmlađih sugrađana, predškolaca, zajedno sa njihovim profesorima, kroz razne zelene projekte, zeleni plan, i zajedno sa našim starijim sugrađanima koji su tu uvek uz nas da pomognu, da uče one najmlađe kako treba da se ponašaju prema svojoj sredini, prema svome gradu. I zato ja moram da se zahvalim svim subjektima koji su danas ovde, i znači ustanovama, osnovnim školama, predškolskim ustanovama, našim ustanovama gde osnivač lokalna samouprava, preduzećima, raznim udruženjima. Hvala vam puno što ste tu zajedno sa nama. Hajmo zajedno u jednu veliku akciju koja će dugo, dugo trajati, da budemo jedan od najlepših gradova. Hvala. Evo, predškolci iz vrtića Zvončić su ovde na trgu. Danas je Svetski dan zaštite životne sredine. Šta je to priroda? Znaš li ti? Sofija i Novak, evo ovde, sve je spremno za izvođenje ove igre. Recite mi, šta vi radite ovde na trgu? Ko će prvi? Vežbamo. Šta vežbaš? Vi ste se spremali? Da. A koji je danas dan? Zaštita životne. Jel treba da nam bude čist vazduh, voda, reke? Jel to tema danas? Pitajte Sofiju. Sofiju da pitam. Sofija, znaš ti, je li važno da nam reke budu čiste, da vazduh bude čist? Da. A zašto je to važno? Da budemo zdravi, jel da? A kaži mi, što ti radiš ovde s drugarima danas? Radimo vežbe, da se rastežemo. Da se rastežemo, to je znači zdrav život. Moramo da jedemo i zdravu hranu da bismo bili zdravi. Bravo, reci mi, koliko imaš godina? 5. Ti ne bacaš otpadke po putu, po ulicu? Je li to neki rade? Pa to lepo? Ja to ne radim. Da? Što je to važno? Zato što da ne bi nam bila prljav svet. Oko nas, tako je, bravo. I sad vi mali kad porastete, vi ćete voditi računa. Da. Evo nas ovde u selu Banja na Strmovu, upravo se čisti jedna velika deponija, već 4 kamiona je otišlo, Trgošped Ćirić je tu, kao što su i uvek u gradu na značajnim poslovima, bilo da je zima ili leto, zaista predano učestvuju i doprinose da Aranđelovac i čitava opština budu lepši i čistiji. Naravno, to se trude i u selima. Evo nas ovde u Banji i zatičemo ovu dvojicu meštana. Vi ste? Ja sam Dejan Rizić. Recite mi, Dejane, ova deponija mora da je dugo nastajala? Zadnjih možda 10 godina, pre par godina je čišćena. Ponovo je se napravilo ovog smeće. Znači, to je zbog nekog neažurnog bacanja i zbog neke nerešene komunalnog nekog pitanja, recimo kod nas u selu, što treba dođe sad do izražaja. To je najgora stvar što susedna dva sela nemaju svoju deponiju i doteravaju ovdje kod nas, izručuju, zbog toga je se ovo sve ovdje napravilo. To je to. Šta mislite, šta treba preduzeti, a da se to reši, kako se vi zovete? Vukota Marinković. Pa, ja mislim da bi trebalo odraditi neki video nadzor ili neka kontrola da se spreči ovo. Mislim, niti imamo snage više, ni svake godine ovo da se čisti i da se zagađuje ova okolina. A lepo selo. I lepo selo i lep predio i ovdje se vidi kad se pogleda kao da smo na tavanu. Znači sve do Palanke, do Smedereva, do Kosmaja, sve se vidi. Odlično za vinograde, pa red je da bude čisto, da uživaju pre svega meštani. To nije samo stvar kulture, nego zdravlja. I za turizam i za šetnju i kao što je i početo bilo da se radi tu, ali sticajem okolnosti je stalo. Tu je trebalo da se odradi etno selo, pa smo onda zbog toga očistili, međutim tu je malo nešto zatajilo i onda sve to tako stoji. Ali inače je planiran, tad je i očišćen ceo ovaj komplet ovdje deo, navodno zbog turista i zbog gostiju. Kako ide ova akcija? Akcija za sad smo krenuli, znači imamo jednu, dve, tri, na 4 lokacije imamo deponiju ovdje. Znači krenuli smo ovaj, ajde da kažemo srednji deo, imamo u donjem delu,
imamo gore što su u privatnom, na privatni posjed izručivali, nažalost. Znači, to je to. Znači, krenuli smo. Koliko kamiona je otišlo? Pa ovo je, za sad je pet i ovo je šesti sad što se tovari. Znači, ne, skoro smo i krenuli da radi, u suštini. Kad će biti gotovo? Sutra. Sutra. Mladi, izgleda da oni imaju bolju svest, vaspitavaju se, obrazuju drugačije. Deca, u suštini, malo ih u školi edukuju. Znači, što se tiče tog bacanja nailona, kese, sve. Šta znam? Biće bolje jednog dana. Biće bolje jednog dana. Na Svetski dan zaštite životne sredine, evo zaista velika i značajna akcija ovde u selu Banja, na Strmovu, čisti se ogromna deponija. Kažu da je nastajala 10 godina, bacaju svi iz drugih sela, iz ovog. Zaista šteta, predivna priroda, predivan pogled, vinogradi. Sve je ovde ono neprikosnoveno što Šumadiju čini Šumadijom. I evo, svest se probudila, tome i služe ovakvi dani. Biće ovde 10 kamiona, rekao smo, Ćirić Trgošped je vrlo aktivan. Tu je i skip iz javnog komunalnog preduzeća Bukulja, zaista se vredno radi i nadamo se da kad dođemo nekom sledećom prilikom da će ovde biti, kako rekoše, tavan Šumadije sa lepim krajolikom i, što bi ovi mladi rekli, uživancijom. Evo, zaista velika deponija ovde na Strmovu u mesnoj zajednici Banja, velika akcija za čistiju opštinu i gradsko naselje Aranđelovac na Svetski dan zaštite životne sredine pod pokroviteljstvom opštine i uz odluku nadležne komisije za zaštitu životne sredine i fonda koji građani izdvajaju. Tu je predsednik komisije Dragovan Vojinović, on je upravo podelio majice, sendviče, simbolično i došao da obodri zaista ove ljude ovde koji više ne znaju šta će. Pa, danas imamo jedan zadatak, da sklonimo i da očistimo ovu divlju deponiju, da uredimo taj prostor i da obavestimo građane da u buduće svi oni koji budu neodgovorni i koji budu bacali smeće tamo gde mu nije mesto, da ćemo da sankcionišu. Na koji način, to ostaje i malo i na lokalnoj samoupravi i na inspekcijskim organima, kako će to da sprovedu. Ako ovoliko danas uložimo rada i trude i angažujemo ovoliko mehanizacije i građana mesne zajednice Banja, znači, trebali bi svi da se upitamo što bi mi ovo radili kad bi mogli da pravimo neke druge akcije koje su možda i važnije od ovoga. Ovo je mnogo važno da sačuvamo sredinu u kojoj živimo, ali nije samo čišćenje otpada bitno, nego treba da napravimo i prikupljanje i selekciju otpada na licu mesta, na mestu gde se pravi taj otpad, da napravimo dobra mesta, u stvari prava mesta za prikupljanje tog otpada. Ne, ali mi ovako novac koji treba da se uloži u nešto što je razvojno, mi ulažemo u nešto što primarno je. Znači, zapravo divlja, samo ime kaže divlja deponija. Zašto ljudi ovde bacaju? Evo, tu su i kuće, i vinogradi prelepi, i druga poljoprivredna dobra. Pa očigledno zato što je malo zapušten prostor i onda se iskoristi taj prostor. Ovde su bile rudnici, ima otkopi kamena, kamenolomi, pa su verovatno te rupe koje su ostale posle eksploatacije sirovina iskoristili za bacanje onoga što im nije potrebno. Ali ovde nije ni rupa, ovde je put gde prolaze svi građani koji imaju svoje imanja. Mnogo je lep prostor, vidite i sami. Tu ima dosta proizvođača koji se bave voćarstvom. Treba sačuvamo taj prostor. Tu će da nikne i neka nova vinarija. Treba neko... Jeste, vezano za turizam. Pa treba neki turista koji dođe, ne bi trebao... Sačuvaj Bože ako ovo vidi. Da vidi ovakve prostore. Treba da vidi uređen prostor i da mi kao lokalna samouprava, to je opština Aranđelovac, budemo prepoznatljivi, ekološki čista opština, turistički sa potencijalima, to i znamo sami koliko imamo potencijala. Znači, uz proizvodnju, turizam i ekologiju imamo neku šansu da privučemo i te turiste. Nadam se da je ovaj dan postakao na savest i svest građana. Pa ja mislim i ovo što radimo
i na ovom mestu i na drugim lokacijama u opštini Aranđelovac vidim da po gradu građani se raspituju kakva je ova akcija, neko i ne zna za današnji dan. Mi smo se angažovali da očistimo i one prostore i oko škola i po mesnim zajednicama i da očistimo ovakve divlje deponije. Ja mislim ove godine ćemo to da uradimo, sledeće godine ko bude pravio, on će i da čisti i bit će sankcionisan. Zoran Tomković, predsjednik mesne zajednice Banja, zaista evo nije samo seosko naselje, to je i prigradsko, živi se, radi se, međutim mora da se brine i o životnoj sredini. Kakva je situacija? Pa situacija je alarmantna, što bi rekli, jer Banja je prigradsko, tako reći, naselje, a kontejnere za smeće nemamo uopšte nigde u celoj mesnoj zajednici. Jedan kontejner jedini postoji na groblju i to je sve. Meštani ovde se na ovoj deponi donose iz Lipovca, iz Brezovca, jednim delom iz Topole. Ja mislim da je krajnje vreme da lokalna samouprava reši to pitanje i da postave kontejnere na odgovarajuća mesta, da meštani onda ne bi donosili i pravili divlje deponije. Ovo je jedina divlja deponija koja postoji sa trenutno u mesnoj zajednici Banja. I to je najveća deponija. Evo, danas će biti očišćena i šta ćete preduzeti? Pa, postavit ćemo table i nadležne službe su nam obećale da će da inspekcija, ukoliko neko bude prijavio, nekoga rigorozno kažnjavati. Znači da, ali isto tako meštani traže da se postave na pojedinim mestima kontejneri. Eto, nadamo se da ćete to tražiti i redovnim putem. Mi apelujemo, dakle, dajte kontejnere i u mesne zajednice. U mesnoj zajednici Banja, čini nam se, zaista su se organizovali, rešavaju velike probleme. Evo ovde uz lokalni put ka školi, deca su se organizovala, nastavnici i direktori, evo i meštani kose. Svetlana Ranković je direktorka i recite nam, evo, Svetski dan zaštite životne sredine, koliko je to važno za jedno ovakvo naselje i ovu akciju? Za seosku sredinu koja neguje tradiciju i očuvanje ekologije, odnosno zaštita čovekove sredine, je svaki dan jako bitan. Mi smo se priključili aktivnostima na nivou opštine, odnosno republike, i evo na terenu su članovi ekološke sekcije sa nastavnicom biologije koja je koordinator za našu školu, Valentinom, i evo čistimo ovaj prostor, a posle toga idemo u naše školsko dvorište koje je poprilično sređeno i mi svakodnevno ga održavamo, da i tu jednostavno dovedemo u red, jer eto sutra nam je i to drugarsko veče učenika 8. razreda. Dakle, u školi se inače podiže svest i obrazuju se đaci koliko je ekologija, odnosno zdrava životna sredina, važna. Jako važna, pogotovo za ovaj zdrav, čist prostor, da ne bude narušen, i stvarno se borimo svim silama da on bude čist, vazduh, zemljište, voda, tako da okruženje ovog prostora, seoske sredine, je izuzetno dobro. Evo, tu su i policajci da pomažu ovoj akciji. Da, svi su na terenu, zdravstvene službe, policajci, sredstva informisanja, obrazovanje, penzioneri na svojim lokacijama, članovi saveta mesne zajednice na drugoj lokaciji. Maltene, cela Banja je podignuta na noge kako bi dala doprinos obeležavanju 5. juna, dana očuvanja sredine. Svaka čast na tome, evo, zaista vidimo, svi ste vredni i u lepom selu je lepše živjeti. Jeste, jeste, kao što vidite, puno zelenila, puno cvetnih površina, puno livada, verujte, i učenici se tako vaspitavaju da je neguju. Evo, vredni su ovde drugari ispred škole, put ka školi u Banji. Kažu, Luka je najbolji iz biologije, verujemo, i mnogo toga čim je ovako vredan sa svojim drugarima. Kako se ti zoveš? Luka Vuković. Koji si razred? Šesto, idem u 6.1. I recimo, vidim, zaista ste se lepo organizovali, svi radite vredno, složno. Koliko je ovo važno? Pa veoma, za prirodu i za našu okolinu. Šta ste to danas sve radili? Šta ćete raditi?
Pa kupit ćemo đubre gore oko igrališta i ovdje da ne bi zagađivali okolinu. Evo imate kese, imate rukavice, se snalazite? Da. Pa da, onako. Jesu pomogli ovi stariji malo meštani, vidim neko kosi neko? Da, pomogli su veoma, pošto nismo mogli od trave da dohvatimo đubre, ali oni su pokosili i sada je lakše. Koliko je tvoje selo čista? Pa, čista. Veoma. Je lepo živeti u zdravoj sredini? Da. A recimo ovdje kad ovako vidiš nekoga da radi nešto šteti prirodi i tako, kako se ti tad osjećaš? Šta bi mu ti poručio? Pa da svuda oko nas priroda i da bez prirode nema ni života, nema ni nas. Tako je, eto, želimo sreće na svaka vam čast kako ste se lepo organizovali i kako ste vredni. Hvala. Evo, dakle, kad je nastavnik sa svojim učenicima i za katedrom učionici, evo ovdje kad treba se čisti, Valentina Jokimova, nastavnik biologije, organizovali su se svi i danas čiste, ovo je uspomena za sve njih, verujemo i neka tako i ostane. Ajde, kusaci! Ajde, za čistiju opštinu i gradsko naselje Aranđelovac, evo, bili su vredni svi koji su se prijavili danas. Obišli smo nekoliko lokacija, negde je već završeno, negde se i upravo radi, a negde, boga mi, treba i da se doradi. Profesor dr. Prvoslav Ivanović, predsjednik radnog tela za sprovođenje ove akcije, u pripremi je ovde između izvora i fudbalskog kluba Šumadija otkošeno. Kako ste na ovom delu danas sproveli akciju i kako ste inače zadovoljni? Što se tiče ovog dela, nismo baš zadovoljni, zato što smo imali otkazivanje jedne grupe. Da smo znali na vreme, mi bi angažovali penzionere. Moram da naglasim da su penzioneri zaista pokazali da na njih treba još računati i primjer su mlađima. Tako da ćemo morati ovo da dovedemo do kraja. To će da bude nastavak ove akcije. Poenta cele ove priče je to. Mi znamo i stalno naglašavamo da smo turističko mesto i jesmo turističko mesto, međutim ima dosta toga što treba još učiniti da bi imidž Aranđelovca bio onakav kakav imaju neki gradovi koji nemaju ovakve reference. I ovo je jedan od ciljeva koji je postavljen da se očisti otpad. Mi ćemo napraviti analizu. Ono što mogu da kažem sada lično, to je da smo zadovoljni ozivom, to moramo da naglasimo, da osim jednog subjekta, svi ostali su se odazvali i došli. Ono što isto tako moram da kažem i da naglasim da se ne osjećaju kao građani drugog reda, to su pre svega seoske mesne zajednice, odnosno osnovne škole koje se nalaze u seoskim mesnim zajednicama. Upravo su te škole izašle u punom sastavu. Znači, ako imate jedan stojnik gdje je izašlo 97-8 koliko ima učenika, pa Doranović je kao najveće seoske škole, znači sa najvećim brojem učenika, Venčani, potom Banja i Orašac i Stojnik, onda zaista treba im odati priznanje. Ja ovom prilikom se zahvaljujem svim direktorima, naravno i nastavnicima, a pored svega onima koji su neposredno radili, a to su učenici koji su eto izašli na teren, izašli u svoje mjesne zajednice i pokazali da mogu i da žele da kvalitet njihove životne sredine bude na odgovarajućem nivou. U kontekstu ovoga što sam naveo, dogovorili smo se da škole, odnosno svi subjekti koji su učestvovali, dostave jedan obrazac koji je njima blagovremeno dostavljen. Iz tog obrazca mi ćemo saznati ko je učestvovao, koliko je bilo učesnika, koje su akcije izvodili, na kojim prostorima, kolika površina, kolika masa i tako dalje, zapremina onoga što je sakupljeno. A posebno smo zamolili subjekte u tim sredinama i sve one koji su učestvovali da fotografišu te lokacije pre početka rada i nakon rada, i to će sve da bude prosljedno radio televiziji Šumadija. Televizija će da napravi jedan serijal u nekoliko emisija da prikažemo šta smo to radili i na taj način da i posebno artikulišemo ove škole koje su u seoskim mesnim zajednicama, a nismo imali prilike i mogućnosti da ih obiđemo. Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Svetolik Ranković, evo ovde iza zelene pijace ka Ćaćinom potoku, vredno čiste smeće. Kako se ti zoveš? Ana Nikitović. Ana, reci mi, molim te, šta ste radili danas ovde? Na šta ste sve nailazili? Mnogo stvari i mnogo
sačeka. Bačene garderobe, patike? Da, da, sve. A recimo, onda ovo je skoro centar grada, šta biste vi poručili sad kad ste ovo vredno čistili? Vidimo, imate i rukavice. Je li sve bilo bezbedno? Jeste. Je li nastavnica sa vama? Jeste. Kako se zove? Tamara. Recite nam, molim vas, li imate vi u školi biologiju, zaštitu životne sredine, neke predmete gde govorite o tome? Imamo biologiju i govorimo o tome. Tamara Radulović je sa svojim učenicima, evo ovde, trude se, rade, mnogi su običali da će se odazovu, pa ipak i nisu, vi ste uspeli, svaka čast. Kako ste animirali decu i šta je ono na što se ovde nailazi? Ja sam nastavnica čuvara prirode i učenici koji pohađaju moj predmet su došli, nisu baš svi, pa smo onda pozvali učenike 7. razreda. I oni su bili jako vredni, baš su se potrudili. Ovdje, iako je centar grada, jako je zagađeno, skupili su stvarno, bilo je i garderobe i najviše flaša i kesa. Vidim da ljudi bacaju čitave grupe smeća ovdje na neobeležena mesta. Tako da učenici su se baš potrudili, baš su bili vredni. Što je to kod građana što ovakve površine koje su, eto, sami ste rekli, u centru grada, a nekako su i svačije i ničije, odmah nađu zgodno mesto da bacaju smeće? Šta je to u ljudskoj prirodi što prosto ih tera protiv prirode? Pa to je prosto, nemaju vremena, misle da ako oni bace to nema veze, šta, to je samo jedna kesa i onda tako jedna po jedna, kesa po kesa i onda se to nakupi i eto, tako nam izgleda grad, ali nadam se da će sad malo lepše izgledati i poručili bismo građanima da ne bacaju van kontejnera, van obeleženih mesta, na divlje deponije, da ne odvoze smeće jer to vetar raznosi na sve strane, tako da nadam se da će ovo poslati lepu poruku građanima da povedu računa o bacanju smeća. O zdravoj životnoj sredini i danas taj dan opominje na to. Treba se time baviti tokom čitave godine. Mladi su dali svoj doprinos, mi vam čestitamo na tome. Hvala lepo. Eto, danas je poslužilo vreme da se apeluje na svest i savest građana i svih organizacija, naravno u opštini Aranđelovac, koja inače vodi računa o zaštiti životne sredine onoliko koliko su mogućnosti. Tome naravno doprinosi i edukacija i unapređenje svesti o značaju ovakvih akcija, tako da se nadamo da će tokom godine biti još sličnih akcija na raznim nivoima. Televizija Šumadija inače kao mediji već ima jedan uspešan serijal koji je projektom od Republike podržan i eto, mi smo tu da svi zajedno doprinesemo da ovaj grad bude čistiji i zdraviji i svima nama da bude lepše.